izbacit će vas napolje. Izbacit će vas napolje, bešte. Aj, vidimo se. Srbiko si. Ćao, vidimo se. Savišković. Dobro jutro. Dobro jutro. Koji nam je vlog? Sedmi. Sedmi. Malo će da bude tu mrčića, onog, sa slušnim efektima. E, da, da, da. I malo šta se dešava, ovo što se dešava sada, mi se spremamo za live, za studio sport kluba koji počne za nekoliko minuta. Onda, polufinal? Da. Ja, meni se toliko spavlja. Ja, ko je bio u vojci, zna kako je to. U vojci si uvek gladan i uvek možeš da spaviš. Ja sam i ovdje gledan. Ne, nisam uvek gladan, ali mogu bi da spavam non stop, nevjerojatno, ovo je nešto. Ajde, inače nešto loše spavam, ali da malo te opije ovaj vazduh ovdje mi namješte. Navijte na džubre kod nas u Beogradu, što dišemo ono ovdje. Miriše more. Ovdje miriše more. Da. Tako da, ništa, to je to. Krećemo lagano, bit će dobro danas. Imamo ova dva polufinala, vidit ćemo kako ko je uspio da se oporavi uopšte, pošto su svi izginuli juče na terenu. Da, da, da. Znaš, to je ono što je veće pitanje. Si zato što prozir, a? Ne, ne, samo gledam zbog senke, da li možete zatvara ovo nešto, ovo ne zatvara. Zato što će da pumirati. Dumre. E da, vidit ćete i ove juče kako je, kako bilo. A u falovi, one nizuđene greške moje, šta u prenosu? Da, da, to, da, to, a i nakačilo se lepo sa Švarcmanom, kako su počeli da navijaju na njega. Skroz. Kad je krenuo prvi set. Da. Da smo u tom trenutku još uvijek mislili da će brzo kući. Da ćemo stići na onu večeru, a, što je organizovana bila, da. Večeru? Koju večeru? Evo, ovu koju ćete sad vidjeti. A onaj prijem, neki kabare je bi organizovan nešto. Tako da ćete vidjeti šta se dešava ono večer. Da, kabare je neki bio nešto i mi kao, ajde, super, krenut ćemo. U pola devet je trebalo da se dođe, u devet se zatvaraju vrata, počinje program, međutim, mi ne da nismo stigli u pola devet, nego ni u pola deset, ni u pola jedanest, ni u jedanest. Imamo i insajdera, pa ako može da se, ovaj, da se pusti, pusti sad. Znači, kasno je. Gotovo, tilt. Bang, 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 kao na fliperu je. Ste gledali juče, si basi Švarcmana, ste čuli što je rekao? Ovi gospodin, na 5-3, na break. Kaži sekund, daj timeline, je. Kako si rekao? Rekao sam da ne radi više sandviči, a ne servisi. I rekao sam pre nekoliko gemova, ne dozvoljava Švarcmanu da se razmaže, a ne razmaše. Jao, brate, nisi gladan ovo, a? Pa malo. Zakazao si sa bananama. Ja, ljudi, završavajte da idemo kući. Aj, brate. E, da, a sad će... Gotovo. A sad će naš ovaj čovjek da vam izmontira da vidite gde nismo. Zato što ovaj, ovo, bio... ozbiljni teniski fanatici, pa hoće i ovde jedan maraton.
Turnir u Monte Carlo traje dugo, traje od 1897. godine, međutim, postoji izvesna neslaganja oko toga na kojim se terenima igralo tih početnih godina. Da li je to Monte Carlo Country Club ili ne, u svakom slučaju, ta nedoumica ne može da baci senku na veličinu ovog takmičenja. Sami tereni Monte Carlo Country Kluba se ne nalaze u Monaku, nego se zapravo nalaze u Francuskoj, odnosno u opštini koja se zove Cap Martin. I granična je sa Monakom, ali u svakom slučaju pripadaju Monte Carlo Country Klubu. Bez obzira što se tereni nalaze u Francuskoj, apsolutno je prisutan i glamur Monaka, odnosno Monte Carla, a sam dokaz za tako nešto jeste činjenica da se turnir nalazi u bulevaru Grace Kelly, koja je bila princeza zapravo Monaka, koja je bila udata za Renije III, koji je čak 50 godina vladao kneževinom, a centralni teren je upravo tamo i nosi po njemu ime. U uvodnim godinama turnira dominirali su Britanci, odnosno prvih 10 takmičenja su dobili braća Doherty, Reginald, prvih 6, koji inače bio četvorostruki Wimbledonski šampion, a onda naredna 4 dobio je njegov brat Lawrence. U poslednjim godinama dominiraju Španci. Naravno, jedan Španac je tu neko ko se izdvaja i ko je najbitnija, to je naravno Rafael Nadal. I njegova statistika na ovom takmičenju je zaista impozantna. Odnosno, konkretno ima 12 titula, 8 titula za redom. Igrao je 13 finala, jedno je samo izgubio od Novaka Đokovića 2013. godine. Igrao je 9 finala za redom, igrao je 76 mečeva na ovim terenima, od kojih je dobio 71 i ima niz od 46 uzastopnih pobjeda. Iako se zapravo nalazimo u Francuskoj, Francuzi koji na neki način ovaj turnir doživljavaju i svojim, ne mogu da se pohvale spektakularnim uspesima u poslednje vreme, što naravno zahvaljujući Rafaelu Nadalu, što tome što nisu imali specijaliste za šljaku, ako to uopšte možemo tako da definišemo. Poslednji iz Francuske koji je osvojio ovde trofej je Cedric Piolin, koji u finalu dobio Dominika Hrbatija 2000. godine. Italijani, a oni su tu blizu, imaju naravno nezaboravnog Nikolu Pietrangelija, međutim poslednji Italijan koji je posle njega, Pietrangeli je u tome uspeo 1968. da osvoji turnir, jeste Fabio Fognini, kome je to pošlo za rukom 2019. godine. Još jedna zanimljiva činjenica kada je Rafael Nadal u pitanju je i ta da je on 2008. godine osim singla osvojio i dubl. Igrao je u paru sa Tomijem Robredom, a dobili su u borbi za trofej Bupatija i Nousa. Turnir u Monte Carlo je poseban i zbog toga što je baš ovde odlučio posle desetogodišnje pauze da se vrati čuveni maestralni Bjorn Borg. Naime, on je iz penzije. Odlučio da se reaktivira i zaigrao ovaj turnir 1991. godine. Naravno, bez nekog preteranog uspeha, s obzirom da nije ni trenirao i jednostavno nastavio sa drvenim reketom da igra, što baš i nije bilo dobro rešenje. Konkretno za taj meč, i to je zanimljiva priča, zagrevao ga je Goran Ivanišević, tada još mladi igrač od koga se očekivalo da napravi mnogo, i kada je posle tog treninga, a bez trenažnog procesa u mesecima pre toga, izašao na teren, Bjorn Borg je jednostavno bio počišćen. Ovo je najčuvenija faca koju vidite svaki dan, to je Kole, ali ima još neki malo poznati ljudi, to je Sale, ali Sale, kasnije, evo koga smo videli ovde, da li verujete, gde si Bože? Pa došlo se da navijem za Noleta. I Noleta više nema. Pa nema ga, ali vidjet ćemo u Beogradu. Kaži mi, molim te, samo sad sam pitao, nisam znao, u Parizu si radiš kao bankar sada, jel? Da, već 8 godina. 8 godina. Tako, imam drugara koji, išli smo u studiju zajedno u Parizu. Da. A on zapravo ima, on je odavde. Aha. On je zapravo od onih retki koji imaju nacionalnost iz Monaka. Aha. I bio neko vreme, oni kažu šef kabineta princa, to je premijer ovde, pa da, pozvao me i eto. Da. Čekaj, evo ga Lazar, gde si Lazar? Lazare, pozdravi. Lazar. Sad ti tata bio... Kaži Srbijo, dobar dan. Kaži tri prsta da vidim malo. Evo ga Čava, evo ga, mora povratak u one stare priče. Da, ništa, on je mnogo slanak. Jeste. Jel tvoj sigurno? Lazare, šta tu radiš? A, sigurno tvoj jeste, a? Voli kamere mnogo, da? Da. Pozdravi sve, Lazo. Da. Kaži Ćao svima, Lazo. Kaži Ćao. Lazare. Kaži čao! Pa izvinite. Pa čao. Pa čao. Pa sad ćemo se sad, to mi je ovo da pričamo. Sada malo ozbiljno stvari. Pozdrav svima i sve najbolje. Bravo za
bravo za izveštavanje. Gledam, hvala. Puno hvala, hvala ponovo. Evo, sad ćeš da budeš u vlogu našem. I sam. Ajmo, lato, idemo. Daj li izvolicu, da. Daj li izvolicu. Čekaj, onda menja koncepcija. Izvolicu. Ajde, menja. Idemo da popijem malo vode. Ajde. Ćao, ćao, vidimo se. Ćao. Ćao, ćao, ćao. Da, da, da. Sjajno, da, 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 da. Bože, nisam ga vidio 100 godina. Da, baš dugo je. Evo nas na terenu. Tereni broj 13 i 14. Ono što je meni prvo bilo jako zanimljivo ovde jeste da oni ne odustaju od zida. Zid je tu, postoji, duše malo rapav, ali održavan. I koristi se. Očekivali ste možda viška. Međutim, vidite gosim Koleta kakav maestralan forehand ima. Obećali smo da ćemo igrati tenis i to ćemo i da uradimo. Zli jezici su rekli da od toga nema ništa, ali ovo je pravi demanti takve jedne situacije. Dakle, krećemo Kole. E da, moram da kažem, čisto onako, bez empatije, Viško je sad u kabini i radi Zvereva i Cicipasa. Vidite što ima Kole majicu. Tako je, poručite preko Instagrama našeg Vision Go Show profila. Neće ostaviti komentar. Možete da pazarite, ovo je za broj manja, ali nema vese. E, krećemo Koli i ja. Da li si nekad bio na terenu sa lepšim pogledom, brate? Nemo. E, ali Kole je mnogo teniskih terena obišao po svetu. I ništa naučio nije. Ja da trčim, a ti ništa, puštaš dva puta na pad. Koji su osetili ove predivne terene Monte Carlo? Ja moram da se pohvalim da sam ih ja osetio. Izvinjam se svim aktivnim, poluaktivnim, amaterski nadarenim igračima tenisa, ali ja sam uspeo. Gde si pio? Sme, direktno na terenu česnica. Rekli su da sme se pije, vidjet ćemo za 2 sata. E, ali znaš kako? Ovo, čekaj sad da okrenem ovako zajedno. Znaš, ona pozadi viče Ž Cicipas, a ja čujem Ž Govedarika. I imam, znaš kakvu egzaltaciju. To je meni smetalo, znaš kako to meni smetalo. Ne bilo, ma, rekao, da, okej, neću baciš, se žalim, nema veze. Ne možda, ali nisam mogao, to mi je stajalo tu negde. Jest. Zašto svi govedarike, Gde su mi Kostići, bre, alo, bre? Imao je 30 fore. I na kraju je bilo 6-2. Tako da, ipak nisam mogao da ga pustim, da uzme još koji gem. Obzirom da smo igrali u uniformi, bilo je sjajno. Izbacit će vas napolje. Izbacit će vas napolje, bešte. Aj, vidimo se. Srbiko si. Ćao, vidimo se. Aj, čao. Ćao, čao. Srbiko si, date. A Kole, mi ćemo, već. Kole, Kole, Kole. Ja sam Kale, izvini. E, ajde ovi da se, da odjavimo. Današnji vlog, čuo sam da se ovde odigra neki strašan meč danas dok sam ja radio. Ko da će da spričaš čemu se radio? Ja sam već ispričao. A da, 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 to ljudi smo čuli. Tako ništa. Je, a sad bi žije pravo. Misli da nećemo igrati tenis, grdno se prevario zato što smo odigrali tenis. Ne, ako je neko mislio da ja išta znam o tenisu, ali ja ništa ne znam. I taj se grdno prevario. Tako ne, ne, ali čekaj, igrali ste set, 30 ništa fore za Koleta i 6-2 na kraju za tebe. Tako je. I highlight,
Imao si jas. Bio je. Pa to je tvoje tanice. Pa to je drugi jas koji je u životu napravio, da ti ne kaže protiv koga je bio prvi. Ne, drugi, to je ne, ti si jedan i video sam. Ja sam video, da. Ja sam te jedan sliko objavio. Yes. To se da. Ja priznajem i ponosan sam na Koleta, jer sam ja objasnio ja kako da sebe. Servira i kako da sve tako došlo na svoje mjesto. Tako je. E, ajde, bešte, ajde, radite malo nešto. Drugari. Ajde, idem. To je sve za danas. Dan 7 je završen, ljudi ostaju jer će se odigrati još jedan dubl, mi nećemo gledamo, to moram da priznam. Imamo neku sludu ideju, dodamo do Kana malo danas da vidimo kako da ono. Kao 7 u kola, gde ćemo vam u Kan? Da, da. Da, da. Vidimo sutra. Ćao.